da zlo od žene. Šta rekao? Dobro večer, Darko. Dobro večer svim gledalcima koji gledaju trenutno. Da, ja sam to rekao za Milenu, zato što stvarno od podele budžeta napravila mi je stvarno veliki pakor života u ovom imanju. Bukvalno sve njene pulice urata proti mene. E, samo bubicu uzmi ovako. Mi sam čujete, sve njene pulice urotila proti mene, bukvalno nahuškala. Koja pulica tu najviše laje? Šta sve? Milena, slušaj šta priča, nemoj slušaš Miću sad. Ne, ona je nekulturno, čim ne sluša i ne pokazuje poštovanje prema meni. Ja sam prema njoj pokazala poštovanje i saslušala sam je dok je pričala. Da, od ponedeljka, od kada je bila ta podela budžeta, stvarno mi je napravila pakao života, nakuškala sve njene pulice na mene. Ja se nisam uopšte uvredio na podelu budžeta. Meni budžet kao budžet nije bitno. Evo, ma mani budžet, pulice. Pa zar ti na osnovu budžeta... Ne, nego me je etiketirala kao šliftaru na sve Uroše. To. Da. Zar ti na osnovu budžeta donosiš mišljenje o tome nije. Ko je zlo od žene ili ne? Ne, ne, pitam ne. Pitam te zbog čega ona zlo. Zato što napada sve redu, napada Anu, napada Mijenu, napada mene, napada sve osobe koje imaju stavi, koje imaju muda da je se suprostave. Ona ovde očigledno očekuje od ljudi da je se uvuku, da je podlađuju, da budu uz nju i da, kao i da je... Kao pudlice. Kao pulici, ja, Miljana, Aneli i ja nismo pulici, zbog toga nama pravi pako. Evo čujete kako psi laju. A reci mi, koja je ta pudlica koja najviše onako laje? Ta bebica, tu je ovaj, ko još, ne, samo da vidim. Ima tu i Samir, Nemanja, Munjes, ima tu puno. Uno pudlica ima tu, Darko. Ne mogu da ih naborim koliko ih ima. A meni je ovo stvarno ponižavajuće, Darko, da muškarci laju i na pomen gazdarice i da se oni hvale tim i da se ponose što su pudlice. Ja do nekle, evo, vidite iz priloženog ko su pudlice i kakve su pudlice. Reci mi, Uroš, evo za kraj, da li ćeš dresirati sve te pudlice? Pa naravno ću da ih dresirati do nekle, ali moram prvo gazdaricu da dresiram, da postanem bolji čovjek i da ne napada ljude bez razloga. Ja bih iskreno želao da Milena Kačavenda bude bar malo bolji čovjek, a ako i ti pomogneš u tome, bit će top. Hvala, Darko, puno. Hoću, ništa, potrudit ću se. Ništa, ne, Uroše. I sam bubicu ovako. Hvala, vidimo se kasnije. Hvala, Darko. Nastavljamo dalje. Jovan Ilić, Blic, Zabava.